Dve najtraženije i najcenjenije stvari na svetu su ljubav i mir. Dobrodošli u 21. dan našeg izazova zahvalnosti, našeg božićnjeg izazova, i večeras će biti i proglašenje dobitnika velike nagradne igre koju sam odlučila 1. januara ujutro sam odlučila da radim tu nagradnu igru i evo na Božić ćemo da izvršimo proglašenje. Znači, prvo se polako družimo, onda ćemo raditi meditaciju za otvaranje našeg srca ka bezuslovnoj ljubavi i onda u drugom dijelu live-a ćemo uraditi izvlačenje dobitnika. I ja verujem da ćete se mnogo iznenaditi, zato što će... Ajde, neću sada da kažem, iako mi je teško da se ne izdam, jer ja sam neko ko uvijek pokvari svako iznenađenje, počevši prvo svoje, jer sam vrlo nestrpljiva i vrlo se radujem kao malo dete kada su neke nagrade u pitanju. I mnogo volim da darujem, mnogo volim da nekako ova reiki energija i teta healing tretmani dotaknu što veći broj duša. Meni je negde misija, želja i cilj da u narednih, ne znam koliko, ajde, 10-20 godina, ja bih voljela da u svakoj kući postoji bar jedna osoba koja radi reiki tretmane za sebe i za svoju porodicu. Za sve vas koji možda nikad u životu niste ni čuli šta je to reiki, divna, nežna grana alternativne medicine, zvanično priznata od strane Ministarstva zdravlja u Srbiji još 2007. godine. U mnogim zemljama širom sveta čak i socijalno osiguranje pokriva reiki tretmane, znači umjesto da idete na klasično lečenje, klasičnom medicinom, vi možete odabrati da odete na reiki tretman i da tako, na primjer, rešite neki zdravstveni ili emotivni ili bilo kakav problem kroz reiki tretman. Tretmani se mogu raditi uživo i na daljinu, isto važi i za obuke koje se također mogu raditi i uživo i na daljinu. Obuka će biti za prvi stepen 14. januara, za drugi stepen 15. januara. A večeras će biti izvlačenje svih dobitnika koji su se prijavili za prvi stepen, drugi stepen, reiki tretmane, teta healing, i vidjet ćete šta će se večeras desiti. Ja verujem da će se večeras desiti magija. Jedan od najvećih ruskih iscelitelja, Sergej Nikolajević Lazarov, kaže kada se puno ljudi ujedini na jednom mjestu i zajedno radi neku molitvu ili meditaciju, neku duhovnu praksu, da se zaista čudesa događaju. Ja to u to jako verujem. Zato se nadam da će nas večeras biti jako puno i da ćemo tom zajedničkom energijom stvarno kreirati jedno čarobno veče, prelepu meditaciju, da će biti jako isceljujuće, da ćete se osjećati mnogo lepo. I samo ovaj dan, 7. januar, Božić, meni uvijek nekako jedan od najposebnijih dana u godini i zaista ga mnogo volim i nisam slučajno odabrala da danas bude ovo završno veče našeg izazova, 21. Prošli smo puno dana, puno tema. Moj je savjet, kogod nije prošao sa nama ceo izazov, prođite ceo izazov, imate snimke svih. Znači, i na Instagramu ostaju, i na mom YouTube kanalu, znači možete potražiti ceo ovaj izazov. Svake večeri smo obrađivali drugu temu, radili smo ili meditaciju ili tapkanje, i kombinovano sa reiki tretmanom, tako da je bilo puno predivne energije, puno predivnog zajedničkog putovanja i na neki način možda mi je malo čak i žao što se večera završava ovo naše putovanje, ali ja vjerujem da je to tek početak, da ćemo nešto isto tako raditi zajedno, vidjet ćemo možda već za neki dan, ali neću ništa još da obećam, sada me već za koliko dana, sad je 7. 17. me već čeka put za Abu Dhabi i Dubaj, tako da sada malo par dana predah, pa onda reiki obuke sljedećeg vikenda, a već koliko sutra moj predivni projekat Akademija svjesnosti, mi nastavljamo rad, tako da svako ko je na toj mojoj Akademiji svjesnosti, na tom mom mentorskom programu, može vam reći kakav je to dubok rad, kakve se tu transformacije događaju. Za početak možete krenuti i sa reikijem, moj put je tako krenuo sa reikijem. Reiki mnogim ljudima ne znači da ćete se vi svi baviti reiki, jer nemam pojma da ćete od toga živjeti i da ćete, nemam pojma šta, ući mnogo duboko u to. Apsolutno niste obavezni. Možete reiki koristiti da pomaže vama i vašim članovima porodice, to je sasvim dovoljno. Mnogima je, kada su ušli u reiki, reiki pomogao da napreduju u poslu, da imaju mirniju energiju, da razreše neke životne situacije,
bukvalno da se dogode neke promjene koje su ljudi davno želeli, a nisu, na primjer, imali hrabrosti ili nisu imali dovoljno energije, nisu imali dovoljno jasnoće i nisu imali dovoljno snage i hrabrosti da neke stvari preseču, neke stvari urade drugačije. Eto, ajde da vidimo ko sve učestvuje u ovom izazovu, voljela bih da vidim, znam da vas ima neke koji ste od prvog dana, znam da ima neke koji ste tek sada došli i to je skroz okej. Okay. Moj je savjet, prođite ove meditacije koje smo radili, imate meditacije na razne teme, i granica, i novca, i uverenja da nismo dovoljni dobri, transformacija na samom početku Akademije svjesnosti, evo. Ana je neko koja je na ovoj drugoj Akademiji svjesnosti i već je doživjela ogromne transformacije, zato što ne radimo samo, onako, najmanje radimo teoretski rad, najviše radimo energetski, ali i duboko negdje kopanje i osvješćivanje naših zavisnosti. To su sve neke naše kočnice, neke stvari koje nas jednostavno usporavaju u tome da živimo našu punu, našu puninu. Dakle, ljudi, svi vi koji ste se prijavili ispod objava za Reiki giveaway, učestvujete večeras u ovoj nagradnoj igri i poslije će biti izvlačenje. Imamo tu jednu aplikaciju koja će nasumice odabrati, mada ja ne vjerujem u nasumice i u slučajno, vjerujem da će čak i aplikacija prepoznati koga treba da odabere. To je što se tiče treće i četvrte nagrade, a što se tiče prve i druge vidjet ćete, desit će se isto neka magija, ali o tome kada završimo meditaciju za otvaranje srca ka bezuslovnoj ljubavi. Kako ste mi, dragi moji ljudi, kako ste proveli današnji dan? Da li ste ovako u miru, da li vam je srce puno, da li ste možda doživjeli neki možda teži dan, možda ste daleko od ljudi koje volite, možda ste daleko od porodice svoje, možda, ne znam, živite i radite negdje u inostranstvu, pa vam i nije bio tako lep i lagan ovaj dan. Kako god da ste proveli ovaj dan, verujem da će vam večeras biti predivno. Verujem da ćete se svi punih šaka, punih srca, da ćete večeras ići. I verujem da će onako biti jedno zaista lepo veče, sa prelepom energijom, prenežnom. Ja sam tu i za vaša pitanja. Možete iskoristiti evo sada par minuta pre nego što budemo krenuli meditaciju za večera. Znači, večeras radimo meditaciju za otvaranje srca ka bezuslovnoj ljubavi i Reiki tretman. Energija ide sve vreme od početka ovog lajva. Vi samo napišite u komentaru da ili srcu lence, tako da ćete da želite da primate energiju. Ako ne želite, niste u obavezi, možete samo gledati. Moj je savjet da date dozvolu da primite energiju, znači Reiki je potpuno bezbedna. Ja sam uvijek tužna kad su praznici. To je isto neko naše uverenje. Ja sam isto tako ranije, uvijek sam bila nekako tužna kad mi je rođendan, kad su neke proslave. A to je zapravo bilo moje unutrašnje stanje koje je u tim danima samo bilo pojačano. Znači, samo je to izlazilo iz mene dok se to nije poprilično iscijelilo. Ljudi, lagala bi kad bi rekla, ne, ja sam totalno iscijeljena, ja idem pravac u raj, nema šta, ja sam završila, prešla sam igricu. Naravno da ne, ja sam obično ljudsko biće kao i vi. Jeste da možda sam malo posvećenija tome da radim sa Reikijem, Teta Healingom, Akademiji svjesnosti, malo dublje ulazim u neke stvari unutar sebe i u rad sa terapeutom i sa energoterapeutom i sa psihoterapeutom. Znači, radim na razne načine i na sebi, ali nisam ništa bolja, ništa naprednija, ništa drugačija nego vi. Isto sve imam, tako da. Moj savjet, pre nego što budemo krenuli večeras Reiki tretman, znači samo da u komentaru, obavezno popijte vodicu. Ja puno pijem vode kada radim energetske tretmane. Voda pomaže da to što pročistimo, da se izbaci iz našeg organizma. To znači ne samo fizički otpad, nego bukvalno sav otpad i energetski i emotivni. Na svim nivoima voda vrši detoks. Dakle, u večerašnjoj nagradnoj igri učestvuju svi koji ste se javili preko Instagrama, preko Facebooka, preko newslettera
tako da čisto znate da ste svi u večerašnjoj kombinaciji, neću da kažem loto kombinaciji, ali vidjet ćete, ostanite do kraja jer ćete dobiti jako vredne nagrade i verujem da jedna ovakva nagrada koju možete večeras dobiti zaista može da promeni čitav tok vašeg života. Meni je Reiki došao u periodu života kad mi je bilo najgore, najteže, najizazovniji period. 2017. godina je bila najteža godina u mom životu. U tom periodu ja bez posla, tadašnji partner bez posla, on sa komplikacijama dijabetesa, tata zaglavio, umalo umro, jedna operacija, druga operacija, novca nigde, znači otprilike ni sa jednim poljem u mom životu 2017. godine nisam bila zadovoljna. Živela u Pirotu u jednom malenom stančiću, znači bila potpuno nezadovoljna svojim životom. Od tada, evo sad sam igrom slučaja kući kod mojih, jer nije igrom slučaja, nego je Božić. Inače, moj se život stvarno, stvarno promenio iz temelja. Naročito je to baš onako krenulo ubrzano. Tvoje postojanje je meni najveći poklon. Ana, wow, kakve reči. Kada tako ljudi kažu mi neke stvari, ono, ostave me bez teksta. Posle ću, kada budem završila live, podeliti jedan tekst koji je moja prijateljica poslala našoj zajedničkoj prijateljici da joj se nađe na jednoj životnoj prekretnici, jednoj životnoj raskrsnici. Ja sam rekla, molim te, mogu li posle da podijelim taj tekst može da spasi neke ljude da ne odustanu od sebe ili da ne dignu ruku na sebe. Nekada tako u nekim trenucima koji su nam prelomni, kada nam se tako pojave neke predivne osobe, ja te osobe zovem čisti anđeli, znači duše svetlosne, i objavit ću posle taj njen tekst, šta je ona napisala, rekao, ovo je, ja ne mogu da kažem drugačije nego kao sam Bog da je govorio kroz njo. I to je juče neko napisao na mom live-u, nekada nam se Bog obraća preko drugih ljudi. Ja u to apsolutno verujem. Dakle, svi vi koji želite večeras da primite Reiki energiju i da radite ovu meditaciju sa nama, napišite da u komentaru. Za učestvovanje u nagradnoj igri ispod objave Reiki, odnosno Božićni giveaway, tamo ostaviti komentar sa rednim brojem nagrade koju želite. Imate još vremena pre nego što krene izvlačenje, tako da će vjerovatno aplikacija uzeti i vaše prijave u razmatranje. E sad, nagrade će biti mnogo veće nego što su najavljene i mnogo brojnije, eto, da odam delić iznenađenja. Tako da se mnogo radujem što ćemo i večeras zajedno da radimo ovo. E sad ja da vidim da li da ugasim svjetlo. Da. Ajde, prijavljite se i polako krećemo. Večeras dakle radimo meditaciju za otvaranje srca ka bezuslovnoj ljubavi. Čekam još malo. O, ti si angel naš. Kako lepo zvuči. Čak i na makedonsku. Hvala ti, Andrijana, od srca. Hvala svima, dragi ljudi. Prelepe ste mi komentare slali, prelepe mailove, prelepe poruke. Vidim da je ovaj izazov zahvalnosti i sve ovo što sam ovih 21 dan svake večeri radila za vas, baš ostavilo neki dubok trag i baš onako puno vam pomoglo da neke stvari o sebi spoznate, upoznate, naučite, pokrenete i to mi jako puno znači. Radujem se što je tako zaista. E, tako, vidim da ste napisali da u komentaru. I ako smo spremni, pošaljite ovaj live ako mislite da nekoj osobi može da služi, može da vredi, može da pomogne, može da bude prava stvar za nju u ovom trenutku. Čak i ako je ta osoba neverni Toma, kao što sam ja bila 2017. godine. Sutra ćeš nedostajati. I imate 21 moj live, znači to samo zadnjih 21 dan i preko 500-600 videa na YouTube-u. Tako da što je reče jedna moja drugarica, iskačeš mi iz frižidera. Evo baš ta, Ana Igor. Gleda me ona tamo, kaže u Abu Dhabiju.
upalila TV i snima mi televizor i kaže, evo gledaj, iskačeš mi iz frižidera. Ili vama iskačem iz frižidera. Nadam se da vam nisam dosadila ovaj 21 dan, da vam je bilo zanimljivo, uzbudljivo, vredno. Ja sam uživala u ovom putovanju, ovih 21 dan sa vama. Tako da, verujem da ćemo raditi još neke tako 20-dnevne izazove sa meditacijom na raznorazne teme. Vidim da vam je baš služila. I meni je, zaista. Tako da, hajmo sada da radimo meditaciju za otvaranje srca ka bezuslovnoj ljubavi. Smjestite se udobno, sedite ili lezite. Ali najbolje da sedite, da kičma bude prava. Ramena su malčice onako otvorenije, znači da otvorite grudni koš. Ruke su naviše. Idemo lagano. Neka sada sva vaša pažnja bude ovdje. Samo primetite kako se sada osjećate. Neka se vaš stomak opusti dok ulazi vaš dah unutra. Osjetite kako se širite sa svakim udahom i osjetite sa svakim izdahom olakšanje. Možete žmuriti, gledati, kako vam odgovara. Sada ćemo se samo povezati sa našim dahom. Povezat ćemo se sa našim srčanim centrom. Ovo je, znači, naš glavni, jedan od glavnih energetskih centara. Ovo je naša srčana čakra, u centru naših grudi. Osjetite kako ovo mjesto odiše ljubavlju i divnom energijom. Osjetite kako u njega ulazi divna, nježna svjetlost. Spustite se sada u centar vašeg srca. I zamislite jednu svetlosnu kuglu u vašem srcu. Sva vaša svjesnost je sada u vašem srčanom centru. Osjetite kako ste vi unutar svog srčanog centra. Tu ste. Osjetite pink svjetlost bezuslovne ljubavi. Osjetite i svjetlucavu zelenu svjetlost, ljubavi, obilja. Pink svjetlost i zelena svjetlost se mešaju. Sada ćete slušati ove afirmacije i osjetit ćete ih u vašem srcu i kako se iz srca šire dalje. Slično kao što smo sinoć radili. Ja bezuslovno volim. Osjetite ove reči kroz srce. Ja sam u obilju ljubavi i obilju životne energije. Ja živim obilje na sve moguće načine. Ja sam ekspresija ljubavi. Ja beskonačno volim. Ljubav isijava iz moje srce, iz mog srca. Ja sam puna ljubavi. Ljubav me vodi. Ljubav me ispunjava. Ja sam u miru s ljubavi.
Ja otklanjam sve prepreke da bi u mom srcu prepoznala samo ljubav. I dozvoljavam da samo ljubav može ući i izaći iz mog srca. Sve što je bazirano na strahu, na brizi, otpuštam iz svog srca. U mom srcu ima mesta samo za ljubav. Ja nemam više prepreka. Ja sam slobodna. Samo mi ljubav dolazi. Samo ljubav protiče kroz mene. Ja sam samo ljubav. Otvaramo srce bezuslovno ljubavi. Ja sam prepuna ove ljubavi. Živim obilje ljubavi. Ja sam bezbedna u ovoj ljubavi. Ja sam podržana u ovoj ljubavi. Ja verujem ovoj ljubavi. Imam poverenje. Ja verujem svom srcu. Ja osjećam moć unutar sebe. Lagano i nežno, a duboko i moćno. Duboki lagani udah. Osjetite kako se vaše srce i pluća šire. Provedite par trenutaka u vašem energetskom centru zvanom srce, srčana čakra. Osjetite kako ove reči i dalje odjekuju u vašem srcu. Provedite moment, samo osjećajte ove reči koje smo posadili u svom srcu. Kao jedno seme dobrote, seme ljubavi, seme obilja. Sa rukama okrenutim naviše, da primimo svu tu ljubav, svu tu milost, svu tu blagost, svu tu lepu, mirnu, isceljujuću energiju. Potpuno bezbedni, potpuno sigurni. Ispunili smo se ljubavlju, obiljem, sigurnošću. Sada možemo da se zahvalimo. I da se zahvalimo svom srcu koje je ispunjeno sa takvom ljubavlju. Hvala ti, moje srce. Hvala ti. I dalje možete biti u ovom stanju zahvalnosti. Moje srce je moj vodič. Ja srce svoje slušam sa lakoćom. Moje srce mi govori na mnogo načina. A ja čujem svoje srce, slušam ga. Čujem te, srce moje. Vidim te. Ja volim i cenim tebe. Moja srčana čakra je jaka, puna zdravlja, čista, visoko vibrirajuća. Zrači predivnom energijom. Ja sam ljubav. Ja sam mir. Ja sam opuštena. Ja sam prepuštena obilju ljubavi. Idemo dublji udah. Otvorimo se, napunimo skroz naša pluća i potpuni izdah. Stavimo opet ruke na srčanu čakru. Osjetimo otkucaj srca, recimo hvala ti još jednom,
Još malo ćemo ramena pozadi. Još par trenutaka provedimo u ovom stanju. Osjetimo kako vibrira ova predivna energija u našem srcu. A kada ste spremni, lagano možete otvoriti oči, podijeliti vaše iskustvo. Eto, jedna lagana, lepa, nježna, jako dobra meditacija. Vidite, bukvalno onako, umirili smo se, povezali sa svojim srcem, rekli predivne afirmativne rečenice, mi smo puni negativnih misli, puni smo briga. Ja vjerujem da nam je svima malo prijalo da zastanemo i da malo promenimo reči koje sebi upućujemo. Zahvaljivali smo se svom srcu, ljubavi i obilju. Zahvaljivali smo se bukvalno svojoj duši. Povezali smo se. Kažite mi kako vam se ovo dopalo. Za par trenutaka, evo da vidim kako vam je bilo u meditaciji, lagana meditacija, 10 minuta, baš sam htjela da onako bude jako nežno, jako kratko, da onako bude dinamično i da, pošto imamo i sada proglašenje pobednika za koji minut, proglašenje puno nagrada i baš. Vidjet ćete šta ću uraditi, a pratit ćete i vi lično, bukvalno ću snimati izvlačenje, tako da ćete onako vidjeti da nema nameštaljki, znači bukvalno će aplikacija odrediti i ko je dobitnik. Bilo je puno zevanja, zahvaljujem tebi predivno, hvala, opuštajuće. Kako se prijaviti za nagradu? Imate, ajde još par minuta, u 9:30 ću krenuti sa izvlačenjem. Morate izaći sa live-a, ući kod mene ispod objave giveaway i ostaviti komentar koju nagradu želite i onda će posle aplikacija izvući nagrade. Tamo je obećano 11 nagrada, a bit će ih mnogo više. Baš. Baš mi je srce smireno, neka milost i nežnost. To jeste poenta ove meditacije, da otvorimo srce toj našoj bezoslovnoj ljubavi. Sad razmišljam kojim ću redosledom da biram. Znate kako ću. Prvo ću izabrati. Rekla sam da će biti 3 dobitnika za Reiki tretman, to je 3. nagrada, i 3 dobitnika za Theta Healing. Ne, bit će 5 Reiki tretmana, znači 5 individualnih Reiki tretmana, 5 Theta Healing, to je znači već 10 nagrada. E sad, ako aplikacija bude izvlačila nekoga ko se prijavio za Reiki, čisto da znate, znači, vas, kako da vam kažem, znači, nećete se igrati. Sada prva aplikacija izvlači nagrade samo za broj 3 i za broj 4. A vi koji ste se prijavili za nagradu broj 1 i nagradu broj 2, budite strpljivi jer vas čeka ogromno iznenađenje. Sve vas. Tako da, mnogo se radujem što ćemo ovo večeras da uradimo. Dakle, prijave nisu tu, prijave su bile tamo. To je to. 9:28, ajde još 2 minuta, imate prilike tamo da se prijavite, ako već niste. I pratit ćete uživo, evo, izvlačenje tih nagrada. Baš se radujem što ćete... Morat ću da skinem, kako li ću to da izvedem, nemam pojma. Ali ću nešto morati ovako da izvedem. Razmišljam kako ću da snimam u isto vrijeme, da beležim i da... Nemam pojma, morat ću poslije da pregledam snimak ovoga. Sad ću ja da skinem ovo sadržača. Opala! Poleteo je telefon ka meni. E sad ovako. Okrenut ćemo. Evo da vidite. Moj laptop. Bog te poslao sa toliko bezoslovne ljubavi. Wow. Hvala vam, beskrajno ljudići. Evo, biramo, izabranje izabrani su vaši komentari, izabran je taj post o kome se radi i pazite. Evo, kreće izvlačenje za par trenutaka.
Znači, evo, vidite, ovdje će se izvlačiti vaši komentari i vidjet ćete ko će dobiti. Znači, prvo ćemo izvlačiti 5 Theta Healing tretmana i 5 Reiki tretmana. Dakle, 10 nagrada prvo izvlačimo i posle idemo dalje. Ja ću posle napraviti spisak svih nagrađenih, da ne brinete. Tako da, ali pratite da vidite da li će vas izvući ovo naše čudeso. Pa da krenemo. Ajmo da vidimo kako će to izgledati. Hoće li? Please click the button get comments first. Aha, get comments. Evo ih. Get comments. Evo ga. Start. Idemo. Prva, aha, Ruby Black, za koju je ona nagradu konkurisala, broj 1. E sad, moram da kažem, ali posle ću to da kažem. Ruby Black, ti ćeš mi se javiti. Dakle, ti si konkurisala za nagradu Reiki tretman i da znaš, ne Reiki tretman, nego Reiki obuka prvog stepena sa 50% popusta i da znaš da si nagradu dobila. Tako da, idemo dalje, dragi moji ljudi. Sad da vidim gdje ja idem dalje. Pick another winner. Idemo dalje. Prva nagrada, eto, jedan Reiki. Idemo dalje. Micika. Šta je Micika glasala? Micika je isto dobila nagradu. Micika je isto glasala za Reiki prvog stepena. Znam da je ona dodala malo pre. Proverit ću ja to posle. Ali eto, čisto Micika 92 je dobitnica isto. Idemo dalje. Jovanovićka 13. Glasala je za nagradu broj 3. To je Reiki tretman. Idemo dalje. Dakle, proglašene su dve Reiki obuke i jedan Reiki tretman. Imaš puno, puno nagrada. Moram samo reći, evo, Klara Lukavski je dobila također Reiki tretman. To je drugi Reiki tretman. Ukupno će biti 5 Reiki tretmana. Idemo dalje. Goga Nešić je dobila također Reiki tretman. To je treći Reiki tretman koji je dodeljen. Evo ga Theta Healing. Dejana je dobila Theta Healing. Bravo Dejo, čestitam. 4 Reiki tretmana i 1 Theta Healing je već podeljen. I 2 Reiki obuke. Evo je, i Kristina je dobila Reiki obuku prvog stepena. Moram sada da vam odam jednu tajnu, veliku. Svi koji su se prijavili, pazite, ovo nikada do sada nisam uradila. Svi koji su se prijavili za Reiki obuku prvog stepena sa 50% popusta danas na Božić, svi ćete dobiti voucher sa 50% popusta za Reiki obuku. Znači, javit ćete mi se na mail zivkovic.tanja ili u DM i dobit ćete voucher na mail sa kojim ćete 14. januara doći na obuku sa 50% popusta. Tako da, verujem da je velika. Isto važi i za drugi stepen. Dakle, svi vi koji ste napisali prvi i drugi stepen Reiki obuke, dobili ste Reiki obuku sa 50% popusta. Nisu samo vas dvoje, nego svi vi. Velika, zato kažem, ogroman broj nagrada će biti. Evo ga, još jedna osoba je dobila Theta Healing. Druga osoba koja dobija Theta Healing tretman, ne za KLF. Idemo dalje. Da vidimo, još ostao je još, evo ga, još jedan Theta Healing, to je treći Theta Healing tretman, SU 237. Evo ga, još jedan, broj 4, Bojana Plava dobila je Theta Healing tretman, to je, ja mislim, četvrti Theta Healing tretman, ako sam dobro brojala. Ako nisam, izvlačit ću još. Reiki tretman, Engelovska,
Tako da, evo ga, peti reiki tretman. Ako izvučem i više, nema veze. Radit ću, ljudi, sa vama, ne brinite. Evo, Jovana Stojanović, da znaš, Jovana, svi koji su, znači, stavili reiki obuku prvi stepen i reiki obuku drugi stepen su nagrade dobili. I javit ćete mi se svi za vaše vouchere. I obuka je 14. za prvi stepen, 15. za drugi, eto. Ja baš sam ono htjela da Božić ulepšam što većem broju ljudi. Valentina Milošević dobila je Teta Healing, evo ga, peti Teta Healing tretman. Valentina Milošević, čestitam. Ajde da budu po 7 reiki tretmana i 7 Teta Healing tretmana. Biće puno posla, ali nema veze. Evo ga, još jedna Vlatka Falnoga. Jel Vlatku nisam već prozvala, ali možda i nisam. Vlatka, čestitamo, ti si dobila Teta Healing. To je 6. Teta Healing. I Studio Art 2 je dobila 7. Teta Healing. I evo ga, Life is a Miracle. Zanimljivo, 6. Reiki tretman. I idemo, još jedna nagrada. Još jedna Anči dobila je broj 4, Teta Healing. Eto, Anče, hoćete ovaj Teta Healing, pa te hoće. I, dragi moji ljudi, dve osobe sam izvukla, znači, pre početka ovog izvlačenja, za potpuno besplatnu reiki obuku. To su Zdravko Prodanović i Marija Makiđurović. To su dve osobe koje meni toliko puno podrške pružaju svakodnevno i koje, verujem, onako, baš sam osjetila iz dubine duše da te dve osobe trebaju dobiti potpuno besplatnu reiki obuku. Tako da, večeras je podeljeno, ja mislim, preko 50 nagrada, što Teta Healinga, što reiki tretmana, što obuka za prvi stepen, što obuka za drugi stepen. To je moj dar svima vama. Javite se da dobijete ove vouchere za 50% popusta, da dogovorimo sve oko vaših obukica. Tako da, dragi moji ljudi, pratite, budite u toku. I bit će sličnih darivanja, verujem, sada ću imati puno posla da svi ovi ljudi koji su večeras nagrađeni dobiju i da se sa njima odrade njihove nagrade, po znacima navoda odrade, da se sa njima uradi kako treba. Tako da, eto, čekam vaše reakcije da vidimo kako ste zadovoljni ovim nagradama. Meni samo tako iz čista mira došlo kao: Tanja, uradi to, daj ljudima priliku. Puno ima ljudi koji nikad nisu osjetili ni reiki, ni Teta Healing. Puno ima ljudi koji žele, a koji, na primjer, samo novac sprečava da isprobaju da uđu u reiki ili da urade neki tretman. Tako da, eto, mnogo sam srećna što sam imala tu priliku. Bog ti podario zdravlje i sreću. Tako da, dragi moji ljudi, ja sam napravila ovdje spisak, ako nekog sam zaboravila, evo ja ću pročitati te ljude koji su mi došli na mail, ovako, onako, na Facebook, na Instagram. Andrijana Siljević, Reiki 1, Helena Boložan, Reiki 1, Ceca Gravac, Reiki 1, Lidija Kuzman, Reiki 2, Dragana Veličković Dimu, Reiki 2, Vanja Adamov, Reiki 1, Zdravko besplatno, Milica je za treći stepen, to smo je nas dve nešto dogovarale. Svetlana Radić, Reiki 2. Boba Jovanović, Reiki 2. Lidija Marković, Reiki 2. Andrijana Mileva, 1. Milica Trbojević, Reiki 2. Jovana Stojanović, Reiki 1. Vidaković Svetlana, Reiki 2. Silvija, Reiki 2. Marija 71, Reiki 1. Kristina Hator Nihta, Reiki 1, Vanja Stević, Reiki 1, Milanka Aranitović Rakočević, Reiki 2, Jasminka Naumovski, Reiki 2, Ruby Black, Reiki 1, Sanja Delić, Reiki 2, Engelovska, Reiki 1, Kristina 1211, Reiki 1, Nemanja Petković, Reiki 1, Zakon Repa, XR, Reiki 1, Vukašin, Reiki 1,
Veljančić Slavica Reiki 2, Anđelka Reiki 2, Micika Reiki 92 Reiki 1, Sonja Stanković Reiki 1, Marijana Maki Đurović Reiki 1, Marijana Maki Đurović Reiki 1, aha, pročitala sam, Despotović Nina Reiki 1. Ja se nadam da sam sve pročitala i ja verujem da sam baš onako puno duša večeras dotakla, iznenadila. Pišite mi najbolje na mail zivković.tanja@gmail.com, pišite da ste dobili nagradu i dogovaramo sve, svakom ću poslati voucher sa kojim ćemo dogovoriti kako ćete ga iskoristiti. Eto, ja se toliko radujem što će baš puno vas osjetiti mnogo i Reiki i Teta Healing, a moje prijave nema. Za šta si se prijavila, Sunce? Znači, svi koji ste se prijavili ste za Reiki prvog stepena ili Reiki drugog stepena ste dobili. Hvala vam na osmehu i pažnji. Hvala, draga Tanja, božanski poklon u zdravlju i radosti da uživaš. Vi ćete da uživate, ja već i tekako uživam u darovima i Reikija i Teta Healinga i svega ovoga što radim. Verujem da će vam ove energije otvoriti put ka nečemu što je zaista vaša svrha, ka onome što, zbog čega ste vi tu. Kažem vam, ne mora da znači da će to biti Reiki, obuka prvog stepena. Sunce, piši mi, možda nisam vidjela, ili si možda napisala ili. Ako je neko napisao ili, te nagrade nisam uzimala u obzir, jer morate se odlučiti za jedno, ne možete konkurisati za dve nagrade, ali ako želiš za Reiki prvog stepena, javi mi se i apsolutno si dobrodošla. Samo mi piši da napravimo ovako jedan, dva povelika spiska za Reiki obuku prvog stepena i drugog. Eto, radili smo se doagavo pravo vreme, bravo, čestitam svim dobitnicima, bravo za sve koji čestitaju drugima, jer to je to kada se istinski radujemo darovima drugih ljudi. Ja sam apsolutno ubeđena da takva ista sreća ne može i vas da zaobiđe. Tako da čestitam svima na dobijenim poklonima, i ja isto, baš ono od srca. Verujem da vam je ovaj Božić možda najlepši do sada, a čak verujem da možda i ne znate šta vas čeka. Ja mnogo volim kada ljude uvedem u svet Reikija, zato što znam koliko će dobrog da im on donese. Ti si moj najveći poklon, draga moja Tanja. Wow. Hvala ti, srce, i grlim te beskrajno i vidimo se uskoro u Beču ponovo, krajem januara. Bože zdravlje. Eto, dragi moji ljudići, ako imate nešto da pitate, slobodno pitajte. Evo, ja sam tu još par minuta i to je to za ovo naše večerašnje druženje. Radujem se što je toliko puno ljudi večeras dobilo nagrade. Ja ću posle morati da preslušam ovaj live kako bi vas popisala sve ove dobitnike. Ali mi je sigurnije da se vi javite, jer znači, one ko se javi znači da stvarno želi nagradu, da se nije prijavio reda radi. Tako da ako se javite, iskoristit ćete nagrade. Ako se ne javite, ljudi, ne mogu da vas pecam. Znači da vam nije dovoljno stalo. Svaka im čast, bravo, pravo vreme je sada njima nagrada. Uvek je sve u naše najbolje vreme, kada je nama pravo vreme. I podelite se ljudima ako ste čuli njihova imena, a možda da večeras nisu bili na live-u, podelite. Ja jedva čekam 15. januar, baš se mnogo raduju. Znači, obuke će biti 14. januara za prvi stepen od 17 do 20 časova i 15. januara također od 17 do 20 časova za drugi stepen. Za teta, koliko tretmana je potrebno nekom ko nikada nije praktikovao? Sunce, zavisi za šta je. Nekima teta healing tretman jedan razreši mnoge neke stvari. Zavisi, znači, možete na nekoj prekretnici gdje samo treba da vidiš neke stvari. Znači, nema tu pravila. Bravo, Tanja, čestitam svima. Čestitam i tebi, draga Silvija, i ti si se prijavila za Reiki drugog stepena, o tako? Tako da se radujem svima vama, radujem se što ću upoznati vas nove, a radujem se i ovima sa kojima već sarađujem, koji su već moji učenici. Pišite mi, ljudi, u inbox za sve što vas dalje zanima. Vidimo se, ćao!